Desno sam Nerio Valtez ovde. Evo me idem prema Prime-u, sad je 22. decembar. Materijal koji ste vidite što tiče treninga je odavno odrađen, još pre takmičenja ima više nedelja već. Tamo ću pričati o temi današnjeg klipa što tiče samog treninga i metodologije. A sad ćemo da imamo par kadrova iz Prime-a. Danas je novogodišnja žurka za grevanja. DJ je u sredini Prime-a. Ja eto malo kasnim, ali tamo dok se atmosfera zagreje. U svakom slučaju bit će hrane, pića, nadam se da ste gledali Instagram, tamo sam aktivan, da ste videli kod Saleta, kod Vlade, kod stranice od Prime, kod svih, mnogo ljudi je okrčilo da je danas event, tako da nadam se da ste bili, da smo se upoznali, slikali, glavnom to je to za sad, jedan tamo pa bit će par kadrova još odande. U trening montaži, da vidimo, ovdje će biti manje dizanja. Ova nedelja išao sam samo do openera, ovo je prvo kao dizanje, onda drugo dizanje i treće dizanje. Ne znam koje su tačno kilaže bila, ali ovo je bilo relativno lako, ovdje je 185, to mi je bio opener na takmičenju i da vidimo. Mogu vam reći da je bilo smiješno, šta kaže Sale. Čovjek se igra, igra se! Eto, čuli ste, dalje sam radio nekoliko serija dvojki, ovo je sa manjom kilažom 150 kg, čisto da imamo još malo volumena. Ovo je bilo nedelja dana pre takmičenja, idealno ovo bi bilo skoro dve nedelje pre takmičenja. I ovo bi bilo najteži trening, ali pošto nisam imao vremena, morao sam nekako upakovati ova tri posljednja treninga, tako da sam u suštini doterao samo do openera. I malo volumena na kraju i to je bilo to, počeo sam da se spuštam, to je da spuštam zamor nazad, da bih bio spreman za takmičenje. Kao što rekao, ovo je bilo nedelju dana pre takmičenja, a ovaj trening sam uradio i bench i čučanj u ponedeljak. U nedelju sam nešto propustio, trebao sam u nedelju raditi bench, u ponedeljak čučanj. Ovdje sam isto doterao do openera što je 105 kg. To uopšte nije bilo teško, ga možete vidjeti ovdje. Duga pauza i lepo gore bez ikih problema. Ovo je sve služilo kao što rekao da spustim zamor, ali da ipak osjetim neku kilažu. I to sam u dva dana spakovao, tako reći, tri treninga i kasnije su bili, morao sam da iskombinujem ono s čim sam imao da radim. Jednostavno, ako već nisam uradio kako treba, morao sam da izvučem najbolje iz cijele priče. U suštini, dosta je to dobro prošlo, jer kao što rekao, doterao sam do neke kilaže, a nije me dotuklo. Čučan sam išao do 135 i tu nisam uopšte radio ove serije unazad zato što sam već teretana zatvarao, možete vidjeti čučan. Nakon ovih dizajnja ćete vidjeti još jednu malu trening montažu, to sam radio pre par dana u realnom vremenu pošto su ovi snimci odavno već, sa jednom devojkom koja ima aktivan Instagram profil, kači raznoraznu hranu i dobre postove. Uskoro počne da radi u Prime-u, ako je ne pratite, treba da je zapratite. U pitanju je Dunja Fit Food. Odavno se već dogovaramo
za neki ovaj deadlift trening, ali to ćemo uraditi u novoj godini, a ovo smo igrom slučaja se čuli i našli se i odradili zajedno. I ovaj, snimio sam samo par nekih serija, čisto da vidimo ovaj kako će to, kako je to išlo. U svakom slučaju, to je to. Pa se sprda like.